Moj matre i sina i svetoga duha. Evo, brate česte, čuli smo pouku tata Pajseka i braća. Čuli smo dva apostola i dva evanđelja. U ovom prvom apostolu, apostol Pavle, nas podsjeća koji su to plodovi duha, odnosno plodovi dobre molitve. Pa kaže da su ljubav, mir, dugotrpljenje, radost, krotost, uzdržanje. I onda kaže, za takve koji imaju te plodove, nema zakona. Znači, oni su sami sebi zakon, čovjek koji se boji Boga, koji je svoju onu zapovest i delom i rečima, da ne čini nikome ništa što ne želi sebi da bude učinjeno, a o tome, kako kažu, visi ceo zakon i proroci. Ako se čovjek u tome naučio, da praktično živi, onda za njega nema zakona. Ugasite to. Međutim, mi se varamo. Znači, i što je Ava Justin rekao, nije liturgija jedan sat, to što smo u crkvi. Kako smo mi naučili da dođemo, da čujemo lepe reči, da se obradujemo, da izađemo napolje i da sve zaboravimo. I onda 23 sata da služimo satane. E, to smo mi pogrešno naučili. Znači, zato su sveti oci stražili, zato su stražili na svojim mislima. Čim krenu u pogrešnom pravcu, vraćali se na molitvu. Znači, molitva je naše oružje, naša poštapalica. Se branimo od svega toga, da ne dozvolimo prvo da nam ukradu sve plodove. Jer čim izađemo i zaboravimo, opet ćemo, upašćemo neku osobu, upašćemo neko govaranje, upašćemo nešto i onda će nam, što kaže, zli dusi pokrasti ono što smo zaradili. Cilj našeg života jeste da zadobijemo što više duha svetoga, a cilj neprijatelja našeg da nam sve to oduzmu. Jer tako je rekao Gospod da će nas poznati po tome, znači, kad budemo svetljeni, ako naše budu duše svetle, onda će to biti znak da smo zadobili nešto duha svetla u našim životima i da smo ga sačuvali. U ovom drugom evanđelju, Gospod u svojom prvom kaže, Gospod su stalno posmatrali kako se pojavio, kako je čudesa činio, stalno su fariseji nešto gledali i tražili neku grešku, ne bi našli neku grešku da ga optuže. A dokle ćete s tim telefonom? Nemojte da ih nosite u crkvu. Ko ne zna da ruka je s telefonom, neka ne nosi telefon u crkvu. To je napad na liturgiju, prekid liturgije, prekid svega. Mi smo sad na nebu i treba to da slušamo ta pištanja. Na šta to liči? Mi smo osnovne stvari naučeni. Telefona isključite pre nego što uđete u manastir. Ne uključujte dok ne izađete iz manastira. Znači, Gospoda su stalno lovili u nekoj greški, da ga ulove u greški, da ga optuže onda bilo kome i, što kaže, tražili su i smrtnu kaznu da ga optuže. I mi se tako pretvaramo. Mnogi ljudi koji su u crkvi dobili su to, taj duh osuđivački i stalno traže u nečemu da je neko pogrešio i time se naslađuju. Šta je to? To je isto jedna užasna strast. Znači, koja ne vodi nikakvom putu spasenja. Kaže, postali smo lovci na tuđe greške, a čovjek je postao kao jež, sa kojeg god strane mu priđeš, on to bode. Znači, ne sme ništa da vam se kaže, čim je mala kritika, skacamo svi do plafona, a mi gledamo stalno da li je pogrešio ovaj svešnik, da li je pogrešio onaj, i tako da. Tako su i Gospod dolovili, da ga ulove i da ga optuže, bilo Rimljanima, bilo Sinodrionu, i da zatraže za njega smrtnu kaznu. Jer su se uplašili što je ceo narod krenuo za Gospodom i što će ostati bez para, ostati bez svoje zarade. Međutim, i mi to tako, nažalost, mnogi radimo. U crkvi smo, čim čujemo nešto, skačemo odmah na kompjuter, idemo na one sajtove odbrana vere i ovoga i onoga,
I sad tu je seo neki čovjek koji se bavio drogom, narkomanijom, bludom i svim mogućim gresima i možda ušao u crkvu jedno 15 minuta, da kažem 2 godine. I sad je on seo za kompjuter i počeo da piše, da brani veru od patrijarha, od sveštenika, od arhimandrita, od monaha, koji su u tome ceo život. Nemojte da budete naivni. Svako može da sedne za kompjuter i da napiše. A da li, zar ne možemo da uzmemo neku knjigu pa da pročitamo? Zašto moramo baš tamo da odemo da tražimo istinu? Istina je u svetim ocima, oni su sve to zapisali. Ali nama je to daleko i dugačko, nemamo vremena, da sve što hoćemo, hoćemo da rešimo pomoću kompjutera. Ima tu i korisnih stvari, ali moramo da budemo oprezni. Moramo da vidimo da smo se mi pretvorili u tako nešto. Mi stalno vidimo u svojim bližnjima nešto loše. Kaže, ako je tvoje zlo oko i celo telo će ti biti zlo i tamo. Jer ne primamo svetlost, nego tamo. Kako mi gledamo, znači tako ćemo i da primamo. Kako sudimo, tako će i da nam se sudi. Bićemo osuđeni, neće biti milosti. Onaj ko nema milosti, za njega nema milosti. Moramo da se zapitamo gde smo mi to pošli. Idemo u crkvu i sve to isto tako radimo. Mi stalno nekoga osuđujemo i stalno nam je neko drugi kriv. E tu smo totalno u prevesti. Svako od nas ima svog mrtvaca i treba njime da se bavi. Da bi vaskrsao naš mrtvac, Gospod je dao tačno toliko vremena, toliki život da se potrudimo da može da vaskrsne naš mrtvac. Ako se bavimo tuđim, onda naš neće vaskrsnuti.